Šariću čestitam. Hvala puno. Debitovao si danas na zvaničnoj utakmici, prvi gol. Evo ti poželim da ih bude. Hvala, pa drago mi je što sam postigao gol, ali bitno mi je da dobra ekipa igrala, s obzirom da je prva utakmica i malo da je teži teren, ali mislim da ćemo se uigrati na pripremu i da će biti sve dobro. Upravo to, i ti Nikšević ste došli iz jednog kluba, drugačije atmosfere i tako dalje. Kako ste ovde, kako ste osjećate ovde? Ovde se osjećam kao kući, stvarno, moji su mi stvarno dobro prihvatili, sve je super, sve je na vrhunskom nivou. Rad dobar, rad je odličan, dobro. Odličan rad, odličan trener, sve je stvarno... Uslovi su dobri. Sve je okej, stvarno. Moram da se setim onih tvojih golova, ne mogu da ih oprostim za podmladak. 8-1 kad ste nas ubili. Da, u Beogradu, da. Koliko si dao ta, da? 3 ili 4. 3 ili 4, sećam se. A dobro, to je bilo pre 4 godine, to sve zaboravlja. Tako da trudit će se i ovdje da... Ono što doživljavam kad si u pitanju, to je da došao si kao futbaler koji je imao već minutažu Super Lig. Jeste. Ovo ovde treba da bude, da tako kažem, tvoj diplomski rad za povratak. Tako je, tako je. Pa ja bio sam povraćan i 6 mjeseci, pa da se vratim kroz utakmice ovde, da budem još bolji igrač kad se budem vratio na leto u Čukarički. Ovde ćeš imati utakmice, imam osjećaj, mene osjećaj ne vara da znaš, da pamti ovo, da će biti golova. Pa, da će Bog. Ja ću truditi to da uradim, ali najbitnije je zdravlje i da cijela ekipa igra dobro. Ono što želi Čukarički, to je da ti budeš Štedićev naslednik. Pa, to se ja nadam da će tako biti, ali vidjet ćemo na leto. Da ću sve od sebe da budem naslednik. Ajde, reci mi koji reč o Dimitriju Kamenoviću. O Dimitriju Kamenoviću je jedan ozbiljan igrač. Trenutno igra levog beka, može da igra i štopera, sad trenutno čuo sam neke ima i ponude, tako da drago mi je zbog njega, odličan momak i veliki profesionalac. Želim mu svu sreću, ako bude otišao, ako ne, da se još više da odigra minuta u Čukaričku. Evo ti kažem, mnogi koji su igrali ovde, ja dugo pratim Radnički, uvek su odavde pravili dalje dobre karijere. Neću da ih pomenjam, ali evo da poželim i tebi da bude tako i tebi i Bojici. Nadam se da će i meni biti odskočena. Čeka vas Bugarska, bit će dobar rada, potom grafičar ovde. Znaš te momke dobro? Odlično znam, to su deca, Zvezdina deca, tako da bit će sigurno jedna teška utakmica, ali mi ćemo se odlično spremiti na pripremama i doćemo s to sa sve, pa vidjet ćemo što će biti. Ajde, čestitam prvi gol. Hvala puno. Želim ti da ove igre u Radničkom donesu radosti tebi i nama, proleće uvek bilo lepše. Hvala. Ajde, dečko, srećno, živjeli. Hvala.